kada je reč o tim pitanjima, to je uglavnom se, pošto je taj proces već izašao iz policijskih ruku, tako kažem, on je već i završen kad je reč o ubistvu Zorana Đinđića. To se pre svega nalazi u tužilaštvu i u sudu, ako postoje bilo kakvi takvi podaci, a naravno, ukoliko postoje u policiji, sve ono što bude navodilo na neke zaključke koji do sada nisu bili obuhvaćeni istragama ili istragom ili sudskim procesom, će biti razmotreno. Kad kažem da ne znam, jednostavno govorim o nekom vremenu koje je bilo davno ispred mog dolaska i ne znam šta se tada dešavalo u Ministarstvu unutrašnjih poslova, ali znam šta se sada dešava, a to je da veoma pažljivo pratimo sve ono što se može dobiti kao iskaz Kalinića i Simovića i naravno da bi meni je lično interes kao ministru unutrašnjih poslova da se rasvetli što više nekih ubistava i krivičnih dela iz prošlosti.